Građani će sada birati, zavisno od broja birača u mesnim zajednicama, 3 člana saveta ili 5 ili 7. Sve zavisi od broja, znači, birača. Kada se, oni imaju liste, imaju svog nosioca liste, međutim, kada se izabere savet mesne zajednice, kada građani budu glasali, onda će oni, sam savet, bira svog predsednika saveta i oni su u obavezi, znači, da naprave svoj program rada, finansijski program, plan, da konstituišu, znači, najpre savet. I puno toga, kažem, o čemu sam već na početku rekla, šta je sve ingerencija saveta mesne zajednice. Nama je negde potrebno to zajedništvo, prosto da se ljudi na tom nivou, na nivou mesnih zajednica, da znaju koje su im potrebe, da unapred isplaniraju i naravno u saradnji sa gradskom upravom realizuju ono što žele u svom naselju, ali sve to treba učiniti na vreme. Jer prosto ljudi ne shvataju da za mnoge projekte, čak i one koji nam se čine, jel tako, laki i izvodljivi, da je potrebno obezbediti uslove pre toga, ponekad napisati, odnosno pomoć gradske uprave je nekada vrlo potrebna zbog izrade projektne dokumentacije da bi se neki ciljevi i projekti ostvarili.